Poštovani gledaoci televizije K1, dobroveče i dobrodošli. Kao što znate, Roštiljijada je u toku, a pre samog spektakla koji vas večeras očekuje na oficijalnom stejđu ove manifestacije, ja imam tu ekskluzivnu čast da razgovaram sa pevačem i frontmenom grupe koja je jedina na ovim prostorima dobila i to dve MTV nagrade 2007. i 2014. godine. Opet ponavljam, pored mene je pevač i frontmen grupe Van Gogh, Zvonimir Đukić Đule. Dobroveče i dobro mi došli. Ćao, nadam se da nije skrivena kamera. Nije, naravno. E pa onda sve lepo. Ćao, ćao, ćao svima. 2007. i 2014. godine su za vašu karijeru je zapravo dve godine koje su itekako značajne. Kako doživljavate te dve nagrade? Jeste jedina vaša grupa sa ovim prostorima dobila baš dve MTV nagrade? Manje više te dve godine, ono, 29 godina koje su za nama su značajni, svaki dan, svaki sekund u tih proteklih 29 godina i drago nam je da evo sledeće godine slavimo 30. rođendan i da smo i dalje ponosno i dostojanstveno na putu koji smo odabrali. Posle drugoj polovini 80-ih godina, posle izlaska vašeg prvog albuma, povlačite se sa scene i jedno vreme niste bili tu. Nakon toga, 90-ih godina, izdajete novi album. Šta je uzrokovalo sam to povlačenje? Pa te neke dečje bolesti koje nisu bile preležene na vreme i nekako bili smo mladi i dan danas se osjećamo nikad luđe, ali te godine su bile godine da je krenuo taj neki novi drugi talas, gde smo bili fit grad iz Rijeke, mi iz Beograda, Kakadu, Luk iz Opatije, bendovi koji su obećavali i sve je bilo tako nekako ludo i kao u nekom karuselu magičnom. Prebrzo se zavrtela ta čigra i mogu slobodno da kažem da smo negdje i pregoreli. I onda smo napravili pauzu od 4-5 godina i nastavili dalje. I dalje ste naravno u samom vrhu. Ono što mogu da kažem, vaš bunt je od samog početka, još u srednjoj školi vam profesori nisu dozvoljavali da svirate na violini Paganinija onako kako ste vi želeli, nego kako su oni hteli, i to i dalje traje kod vas, što je i tekako bitno i odvaja vas naravno od drugih. Pa ne znam što ti kažem, no profesori su bili takvi kako jesu, ja sam bio i ostao takav kako jesam. I taj neki inat i ta neka tvrdoglavost u odabiru onog puta za koji smo sigurno znali da nećemo njime da krenemo, otvorio nam je neka nova vrata i evo doveo nas je dan danas, evo, da budemo gosti na Roštiljadi 2015. godine u Leskovcu, da obiđemo na stotine gradova i da pređemo ono puno kilometara, da snimimo dosta albuma. I drago mi je da smo odabrali taj neizvestan put koji eto i dan danas nas čini srećnjima. Da. Ono što evo, poslednje pitanje, šta publika može očekivati od vašeg spektakla koji ćete im prirediti, a šta i oni mogu da očekuju od vas? A nemoj da budemo neskromni, ono, spektakl. To danas svi kad nešto prave u Srbiji, to je spektakl. Znaš, to je pomalo u mom rečniku, ono, onako, ne baš popularna reč. Kao i uvek do sada i večera ćemo u Leskovcu, koji smo ono, dugo čekali da zagrlimo na aktualnoj turneji, dati sve od sebe. Svirat ćemo pesme sa prethodnih albuma, sa aktualnog albuma i verujem da ću u ovoj divnoj noći, gde će nas ono, poslužiti i vreme i verujem raspoloženje publike, da ćemo provesti jednu divnu noć i da ćemo razmeniti dobru energiju i emocije. Radujemo se leskovačkoj publici. Da. Aktualan album Licem u lice i dalje vrti se i dalje slušam. Da li imate nešto u planu, neki novi materijal, novi singal ili pak možda novi album? Album se zove Neumereno svemu, a turneja se zove Licem u lice. Pa nema potrebe, ono, ništa još uvek novo. U decembru će biti dve godine od kada je izašao aktualni album i svirat ćemo dokle god ono postoji ono dobar veter u jedrima i raspoloženje publike. Gospodine Đule, hvala vam puno na ovom razgovoru. Dragi moji, šta da vam kažem, večeras 22:30 oficijalni stage Roštiljijade i grupa Van Gogh. Ovo je epilog.
a za par godina kad ponovo dođemo u vaš grad Bože zdravlja, želim da vidim između vas i to malo.